Ti me ovim uvodom doveo do neminovnog pitanja. Ko je odlučio, ti sam ili si dobio nalog da 1. aprila kreneš u nešto što je za tebe i mnoge bilo potpuno nepoznato? Pa, mi smo prilično detaljno pratili situaciju u Nišu preko naših kolega i prilično smo bili informisani što se tiče razvoja epidemije. Tako da iz nekog logičkog sleda okolnosti očekivali smo da je pitanje trenutaka kad će Niš potražiti pomoć. Obzirom da je i plan Brzove bio da se prave velike COVID bolnice u većim centrima, a da se pacijenti iz manjih hospitala transportuju pomoć, bili smo prilično sigurni da naše mesto će kad tad biti u pravcu Niša. Krajem marta meseca je naš profesor Radmilo Janković uputio poziv ka nama, tražiti pomoć. Ja sam se dobrovoljno ponudio da, znači, jednostavno očekivao sam taj poziv i bio sam spreman za to. Kolega Milan Nelenkov takođe, tako da smo mi otišli već krajem marta meseca u pravcu Niša.